Gledajte ljudi, ovo je totalna raspada, sam morio. Sada je 10:10 uveče, ali našem doktoru to je rano prepodne. Umorio sam, danas radio je. Kuliramo na teras koji spavamo, pa ćemo opet da gledamo spavamo u oko dok ja sad kad bi nas te spavaš, ustaćeš u 3 ujutru, da te 4. Znaš, šta će da radiš? Idemo malo dobro, evo, testi. Od skoro spavao si, ono 3 počuke, da ti 3 počuke, da tako, ono 3 počuke, čuke si upavao. Ne znam, ajde, znaš što se spjeva. Kom auto? Kom auto? Dobra, stava, viš, sad je 10:30. A u Savi je sada rana, zora. U njegovom kalendaru. Viš, što se napakle. Što se radi? Šta ste radili? Hoće, hoće. A šta će najbolje da ostane spavati, ću ti jutro neće naći šta će raditi.